Kada biste prvi put videli ovu kutiju, šta bi pomislili, šta se nalazi unutra? Ja ne bi nikad pomislio da su unutra slušalice. I veliki pozdrav svima, moje ime je Aleksandar, dobrodošli u moj novi klip. I danas ćemo da pogledamo jedne in-ear slušalice. Inače, ja sam ovo dobio od kompanije Blitzwolf na poklon, danas mi je ovo stiglo na poštu. I kada sam otvorio paket, jako sam se iznenadio. Znači, nikada ne bi pomislio da su ovde slušalice, kao što sam već rekao na početku ovog klipa. Inače, u pitanju je model BW-ES1, znači ovde su spakovane fino slušalice u ovoj crnoj kutici, kartonskoj. I sada kada budem otvorio, vidjet ćete šta se još tu sve nalazi. Da, pa hajde da otvorimo ovo i da pogledamo. I da otvorimo kuticu. I prvo šta možemo da vidimo, tu je korisničko uputstvo i tu je Blitzwolfov logo gde je tužan i nasmejan. Zatim imamo još jednu pregradu gde također piše Blitzwolf koja je od papira masnog. I sada najbolji deo, a to su nam slušalice koje se nalaze u ovoj finoj torbici. Imamo veliki Blitzwolfov logo na samoj torbici. I ispod imamo još silikonske dodatke, prilagođene za vaše uvo, čini mi se da su ovo dve različite veličine, vidjet ćemo kasnije još na slušalicama šta imamo. Pre svega malo da pogledamo ovu torbicu, znači ona je ono ok, imamo ovde da zakačimo nešto, neki privezak ili jednostavno da drži ovaj cidzar, ovde nemam pojma, ili ti rajfersluz, kako god. Da otkopčamo, da vidimo konačno te sluške. I evo su nam slušalice, fino spakovane. Slušalice su baš malih dimenzija, napravljene su od aluminijuma i pod uglom od 60 stepeni, ja sam ih testirao, znači odlično su prilagođene mom uvetu, znači ne ispadaju mi. Naravno imamo i ove silikonske kapice, tako da ih možemo menjati, XS, S i L veličine. Kabel je standardno ono silikonski, imamo ono standardne tastere za javljanje, za pojačavanje, utišavanje zvuka, prebacivanje pesama, imamo i mikrofon u slušalicama, rade na iPhoneu što je odlično, tako da ću kasnije i da testiram ovaj mikrofon. Pozlaćen 3.5 mm konektor i dobijemo ovaj čičak sa kojim spakujemo slušalice kada nam ne trebaju. Upravo sam priključio Blitzwolf slušalice na moj telefon, tako da se zvuk sada snima ovim slušalicama. Također imamo da podešavamo širinu kablova, kada su nam slušalice u vratu, da kabel ne šeta. I da čujemo kakav je zvuk sada. Slušalice kao slušalice, nema šta mnogo da se priča ovde. Sada ću da ih spakujem. Umeđu vremenu sam ih testirao, ali na kraju ću da kažem neko svoje mišljenje. I za kraj da kažemo neko mišljenje, slušao sam malo muziku preko ovih slušalica na računaru i na telefonu. Ima razlike, na računaru su nešto malo jače nego na telefonu. Zadovoljan sam slušalicama, u svakom slučaju meni su bolje ove slušalice nego originalne slušalice od iPhone iz razloga jer mi one stalno ispadaju, dok ove imaju ove silikonske gumice koje su tačno prilagođene mom uvetu kada ih nabijem, znači ono bas, muzika, sve se odlično čuje, mada kažem da su malo mi čudne za moje uši, ipak ono kada ih nabijem kod osjećam neki pritisak. No nije ni važno. Uglavnom, eto, slušalice koštaju svega 14 evra, što uopšte nije skupo ako nekom želite da poklonite ili iznenadite ga, eto kako možete ovim slušalicama. Stvarno, pakovanje je ono ekskluzivno, mada pakovanje se ni ne koristi, već slušalice, ali eto, za poklon može da posluži. Tako da, eto, ja se zahvaljujem kompaniji Blitzwolf na ovom poklonu. Ostavit ću vam link dole u opisu videa, kao i link od njihove stranice, to jest web sajta gde možete pogledati još više detalje o ovim slušalicama. Nema šta mnogo da se priča o ovim slušalicama, ali eto, ja sam pokazao, videli ste kako izgledaju, aluminijumske su, kvalitetne su, dobro se čuju. I tako da, eto, to je bilo to. Hvala vam što ste pogledali ovaj klip, vidimo se u nekim od narednih klipova. I da, čisto da kažem da će biti do kraja meseca jedan giveaway od kompanije Blitzwolf. Biće neki proizvod na giveaway. Vidimo se!